Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Dobrodošli u vaš omiljeni show Majke i Snajke. Ova nedelja je jako zanimljiva, ali večeras će biti još zanimljivije. Sa nama su poznata lica. Mi volimo kada nam se timovi vrate i to je slučaj večeras. Ja jedva čekam da vidim da li su njih dve napredovale, kako će kuvati. Tako da predlažem da naš show počne. Dame koje večeras ocenjuju su naše snajke: Aleksandra, Indira, Vojka i Milica. A kod nas po drugi put Bojana. Prvače. Ili treći? Treći. Rešo, zabrojao si. Yes. Majke koje večeras ocenjuju su Vera, Ljubica, Vesna i Miroslava. A po treći put sa nama Vesna. Ja se nisam zabrojala. Vesna, kako ste? Hvala, dobro. Kako je kod nas ponovo ovde? Fenomenalno. Je li nešto drugačije, bolje, gore? Jeste. Promenjen je interijer u odnosu na... Tačno. ...pre dve sezone. Neke male promene smo uradili, dobro. I kako vam se dopada kod nas? Uvijek je lepo. Fenomenalno. Opet bi se prijavila. Bravo. E... Tome se veoma radujemo i jedva čekam da vidim šta ste vi to unapredile u vašoj kuhinji. Nego Raš, osim što si se zabrojao, imaš još jednu grešku danas. Znaš šta si pogrešio? Ne. Evo, pošto si ti zaboravio, ja ću da preuzmem na sebe. Majke, snajke, srećan vam 8. mart. Sram te bilo, Rašo. Jedini si džentlmen ovde među nama. Sve je bilo na tebi, ali ti si nas izneverio. Ja izneverio? Da. Ja izneverio. Ti. Dobro, ovako. Do kraja mi se ne obraća. Pošto sam, kao što si rekla, ja džentlmen. Izneverio si. Misliš, nisam ušao sa ružama. Ovo je ipak kulinarski šov. Kakve ruže, molim. A znaš zašto nisam ušao sa ružama? Što? Ruže su precenjene. Ipak je ovo kulinarski šov. Tačno, što nisi ušao sa kolačima, tortama. Ako treba da vas obradujem, obradovat ću vas sa tortom preko stomaka. Možeš da otvoriš svoj frižider, molim te. Molim te, idi otvori svoj frižider. Sad. Ma blefira nego šta nego blefira. E, seko se. Opet si posumnjala u mene. Ja ne znam dok li više da ti prašta. Verovatno dok sam živ. Svaka čas. Šmekirski. Ali, majke, snajke i seko, srećan 8. mart. Hvala. Hvala. A vi, Vesna, isecite ovu tortu pre nego što je seka pojede. Bojana i ti takođe, izvoli. Tačno. Da poslužimo malo... Naše majke, snajke, naše kuvarice. Hvala puno, Rašo. Seko, ja nikad ne bih zaboravio ovaj datum. Svi znate da sam ja uvek na strani žena. Da. I slavim žene svakog dana, ne samo 8. marta. Da. Očekivao sam aplauz, evo sam sebi ću da dam aplauz. Tačno. Bravo, Rašo! Bravo! Sebi aplauz za nama tortu. Pa i to je u redu. Naš šov ipak mora da se nastavi. Ajte, molim vas. Hvala. Idemo dalje. Ovako je izgledalo druženje sa timom Tijanić.
Prijavila sam se tako što sam došla na ideju da bi trebalo eto opet da se pojavimo po treći put kod vas jer nam je bilo fenomenalno i prethodno dva puta. Najviše volim da spremam i testenine i pice i kuvana jela. Mislim da bolje kuvam ja. A očekujem da budemo negde bar na visini zadatka. Verujem da će im Raša i Seka pomoći u kuhinji. Od ove emisije očekujem pobedu. U slučaju da osvojimo vikendicu, svakako uradit ću onako kako se dogovorimo. U slučaju, ako bi osvojila vikendicu, 100% bi je prosledila u humanitarne svrhe nekoj porodici koja nema svoj krov nad glavom. Mladene, dobro došao. Bolje po treći put si kod nas, što bi Raša rekao drugi, ali naravno da se zabrojao. Kako ti ovde? Prelepo. Jesmo ti nedostajali? Pa, naravno. Zato što si čekao da nas vidiš. Naravno, naravno. Dobro. Nama je drago da si se vratio. Nećemo te pitati kako kuvaju tvoje dame. Mi znamo kako ne kuvaju. Sad mogu samo još bolje. A ti imaš sada malo više obaveza nego prethodnog puta kad si bio. Sada ti biraš, jel'o? Ti ideš u nabavku sa njima, na tebi je odgovornost. Malo veće. Jesi spreman? Naravno. Evo, ako si spreman, dođi ovde pored mene, stani tu. Evo ovako. Imamo 10 polja. Iza svakog polja krije se po jedno jelo. Kaži nam broj. Broj 3. Iza broja 3 krije se... Musaka sa pohovanim tikvicama. Oh. Baš mi se to večera. Kako si zadovoljan? Pa, volim musaku da jedem. Pa mu se pa dobro. Mislim, ko ne voli? Tako je, a njih dve će sigurno to znati dobro da spreme. Pretpostavljam. Dobro. Vesna, Bojana, šta vas dve kažete? Ja u ime mog supruga želim svim damama srećen 8. mart. Bravo! Snajka. Kako pasivna agresija. Aha. A za jelo? Snaći ću se. Mladene, ona uvek odgovara o nešto drugo od onog što je pita čovek. Uglavnom. Navikao si se, dobro. Hvala ti na čestitkama, Mladene. Možeš da zauzmeš svoje mesto na pijaci, izvolim. A vas dve dame, spremite se za nabavku. Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Vaše vreme za nabavku kreće sad. Srećno. Mladene, spremi se, stižu. Bojana je besno ušla. Jaja i brašno. Još mu nije zaboravila mukica. Beli i crni luk. Čekaj. Kukovića, Raša. Što? Brašno ima samo jedna kutija. Nemaju dve. Ulje i mleko. Čekaj, gde su jaja? Mleko je u frižideru, mislim, barem u mene u prodavnici stoji. Raša, ovako, ti rekao da to govoriš. Pa, mleko, gde je mleko stoji? Gde su jaja, vidiš? Šta još treba? Tikvice, mlevena junetina. Ej, bre, vidiš brzo. Mirođija. Jaja ne vidiš. Ja ništa nisam našla. Gde je jaja, gde je brašno? Gde su jaja? Crni i beli luk ste uzeli. Mladene, ne čujemo te, Mladene. Imate još minut. Da si rekao još. Mirođija. Ulje, mleko. I baš polako, lagano. Čekaj, gde je mleko? Nema ti ulje. Nema tu ni tenzije, ni neke frke. A šta da bude tenzija za musak? Osim Mladena. Mladen je u tenziji. A gde je brašno? Nema brašno. Nema brašno. Brašno fali za tebe kutije. A gde su jaja? Ima brašno, nego neće da zove. Ni jaja neće da zove. Neće. A ne su dobro. Još 30 sekundi. Možda je u ovim... Traži, pa ćeš naći. Šećer. Pirinač. Nema brašno. Nema. Nema brašno. Kutija je za brašno. Ovako. A šta je ovo? Mladene, čitaj, Mladene, ne traži ti. 15 sekundi. Tražite, nemojte se koncentrisati na jedno mesto. Tikvice, mirođija, mlevena junetina. 10, jaja, brašno, 9, ulje, mleko, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, napustite pijacu. Majka ne može, vratite to što ste uzeli.
Hvala, doviđenja. Nisam ništa ni uzela. Nisam ništa ni uzela, kaš. Ne, jaja nema uopšte. Jaja i brašna nema. Fali još jednog. Brašna nema. Ja nijem, da vidimo šta ste vi to napravile. Mladene, izvoli. Tikvice. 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 Tu su. Tu. Mlevena junetina. Tu. Jaja. Nisam našla. Dva minuta manje. Brašno. Nisam našla. Četiri minuta manje. Četiri minuta. Crni luk. Crni luk, jel imate? Tu. Tu je. Beli luk. Nemam. Nemam. Mirođija. Šest minuta manje. Majka nema beli luk. Dobro, idemo dalje. Tu, tu je. Ulje. Jel imate ulje? Ne. Ulje kod nema. Nas je tu. Dobro. Osam minuta manje. Mleko. Tu. Dobro. I to je to. I to je to. Ne. Četiri zaboravljene namirnice, osam minuta manje. Mladene, hvala ti. A vi se, dame, spremite za kuvanje. Pa ja ti tako nekako delujem da bi ti mene maltretirala. A da, on. Aha. A kako bi me maltretirala? A ono malo bičovanje i to. Ništa specijalno. Ne smemo da se mešamo. Ne smete da se mešate, što? Pa vidiš kako tebi preti, šta će tek nama da radi. Jaje, mleko, malo brašni, samo preli, samo rokni u red. E, tako. Cijelo, malo rokneš, malo zekneš preli, i to. Preli, rokni to i koga šiš. Ide tamo pa njoj malo promrkaj, znaš, znamena. Ja sam zbog harmonike više bio u koru. Više sam svirao nego što sam peo. Inače s tebi mesto evo, evo. U mom hladnom hodniku da mi došla. Ne znam šta peo. Meni treba neku snažan... Može mi rođije? Ma dobro, u redu, nego da te čujemo šta pevaš. Pevo i one. Dragi moje dame, imate 52 minuta, a vaše vreme kreće sad. Srećno! Srećno! Pa, Bojana, šta ima novo kod tebe? Ništa specijalno. Ništa specijalno. Kod tebe? Pa, evo, vidiš, radim. Tu sam i gde si me ostavila. Koja beše sezona? Prva, druga? Druga. Druga sezona. O drugoj smo se zezali. I čija je bila ideja da se vratite? Moja, naravno. Tvoja, naravno. Pa da. Prošlo je dve godine pa da se podsjetim kako beše. Aha, jel imate ovaj sada neke veće ambicije? Da. Da? Da pobedimo. Da pobedite? Da. To mi se sviđa. Seko, čula si. Hoće da pobede. Pa dobro. Mislim, zato su došle. Tako i treba. Dobro. Šta se dešava kod tebi, inače, umeđu vremenu, šta si radila? Si nešto naučila novo da kuvaš? Pa nisam ništa. Nisi ništa? Sad sam naučila sve da kupujem gotovo. Pa kako si onda mislila da pobediš? Jesi se tako spremala za pobedu? Pa tako. Aha. Pa ti ćeš mi pomoći, valjda, da pobedi. Ne mogu. Što? Pa ja mogu da ti pomognem da upališ rernu šporet. Ali da ti pomognem da pobediš, to već ne mogu. Što? Pa ne mogu. Šta bi ti slavio? Nagrada je lepa, vredna. Da. Dobro, delit ćemo, tebi ću dati potkrovlje, eto. Meni daš potkrovlje? Tebi potkrovlje, pa da. O, lepo si me častila. Što, šta će ti slavio? Tek sad neće. Što? Potkrovlje, pa vrućina u potkrovlju. Ozbiljno? Jeste. Ma, ajde, ne brini, bre, stavit ću ti komarnik, eto, da te komarci ne jedu. Da, i komarci ću dobijem. Pa naravno. Ovo, to ti ide gratis. Naravno, gratis mi to ide. A to ti ide gratis. E, moja Bojana, ja da ti pomognem, a ti meni potkrovlje sa sve mrežicama za komarce. Pa naravno. A gde ti da onda planiraš to da je staviš? Negde na Dunav neki? Pa da. Aha. Tamo. Pa lepo. Baš ti hvala Bojana, lepo si ti to sve smislila. Pa sve za tebe. Za mene? Pa, pa da. Nije to za mene. Pa ja sve za tebe. Pa da imam koga da maltretiram. Ja ti tako nekako delujem da bi ti mene maltretirala. Pa da, on. Aha. A kako bi me maltretirala? A ono malo bičovanje i to. Ništa specijalno. Kako na to smireno kaže. Da vidim kako ide majki. Dobro. Izvinite, ja ne volim nasilje, znate. Ja kad čujem da to neko hoće da bije, ja odmah... A to je možda ono nežno. Odmah se sklanjam. Zdravo, Seko. Vesna, kako ide vama?
Ja kući koristim onaj secko, pa mi je lakše, ali dobro. Pa, Boga još mi uvijek mi se ne tresu ruke. Svaka vam čast. Ako to precizno to radite, neko to ne može tako ni na mesoreznicu da iseče. Evo ja. Lepo. Jeste vi čuli šta vaša snajka hoće da radi raš? Pa čula sam. Pa ona ima tako neke. Ima tako neke izlive, jel da? Pa kakve fiks ideje. A pa dobro. Pa šali se. Jel da? Nadam se da se šali. Ona je sad rekla ne. Ne, opa. Boga mi raša, čuvaj se. Pa, čekaj, mesec. Od Mladena ili od nje? Od nje, brate, kakvog Mladena? Mladen je mala beba za nju. Ohuhu, dobro. Nije mi djelovalo kao da se Bojana udvarala raši, jer čini mi se da je ona samo jedna jako, jako pozitivna osoba. Čula sam, ne znam da li je to tačno, da osim planinarenja volite i klizanje i plivanje. Tačno znači. Verujte da nisam bila... Pa vi ste baš sportski tip. 20 godina na klizanju. Stvarno? A dobila sam klizeljke pre par godina. A što? Pa ne, nisam se osmijelila jer imam šinu u ruci. Aha. Pa sam imala strah. Pa imate verujte, strah. Sad za praznike novogodišnje sam otišla. I? I znate šta se desilo? Šta? Prvih 5 minuta. Da? Sam mislila, jo, ti si zaboravila da kližeš. Međutim, kad sam skinula jakom, kad sam se razmahala. Da, da, da. Ne zaboravlja na kraju se to? Ne zaboravlja se. Da. Na kraju se desilo da sam dobila balon u obliku srca kao najbolji klizač. Stvarno? Bravo. U mojim godinama. Da, da, super. Čekaj, ti klizaš? Ne klizam, ja skijam. I ja skijam, ali ne smijem da skijam više. Ja skijam. Možda neke laganije staze. A šta se desilo, kako ste zaradili tušinu? Pa u saobraćaju. A u saobraćaju? Da. Ne kao vozač, kao pešak. Rekao da nije zbog nekog sporta se to desilo. Ne, ne, ne. Da. Ja se ovo greje. Trebala sam ipak na maksimum. Pa posle smanjite, da. Bolje tako. Malo soli. Nemoj so da zaboraviš vidi nikako. Vidi Rašu što je pobego, vidi Raša što je pobego. A gde ti je Raša? Raša neće sigurno doći. Raša više ne prilazi. A? Ne, ja. Nije lud. Pravo da vam kažem, mene djeluje prilično sigurno snajka u kuhinji. Da, zato što joj treći put ne znam, ali jako mi je djelovala uvjerljivo. Kao da je u svojoj kuhinji. Bojana, šta ti radiš sad? Pripremam tikvice za pokovanje. A, dobro. Imate još 40 minuta. Naravno. Ček. Aha, ti to na neki drugačiji način. Da, a ti na koji? Hoćeš mi kažeš šta ćeš da radiš, kako? Ubacit ću ovdje jaje i brašno i samo kašikom sipam. Aha, ti ćeš da nam napraviš kao uštipke od tih? Da. O, dobro, zanimljivo. Ja volim kad imamo dva totalno različita načina pripreme. Majka je recimo napravila ono kao klasično, istekla je tikvice. Je dužinski ili na kolutove? Dužinski. Ali neka hvataj. Stavila je u masu koju je pripremila od jaja i brašna i sad će to da prži. A ti si, eto, ti ćeš stvari da napraviš uštipke od tikvica, koliko sam primetio, pa ćeš isti proces. Može biti zanimljivo. Snajke, da. Kako ide vašoj Bojani? Mešamo da se mešamo. Ne smete da se mešate, što? Super, odlično. Vidiš kako tebi preti, šta će tek nama da radi. Pa neće ona vama, zna ona da će tu da se vrati. Bajkeri su dobri ljudi, imaju veliko srce. Vidim ja da jeste. Vidim inače, ja da je Bojana i naša Bojana tako i brzo ruku, Rašo, čuvaj se. A brzo i teško, koliko ja moram da kažem da i kod nas dole na primorju, dječji Mala. Dom Bijela, isto dolaze bajkeri da daruju djecu i... Jesu, jesu. Baš su humani, svaka im čast. Nego ove, vi morate da ih hvalite, vidim ja. Uterala ona vama isto strah u kosti. Nije tako. Ma, ho, ho. Sve ti verujem. Da. Jeste, Bojana, jeste. Mi smo uz tebe. Hvala. Samo napred, samo jako. Hvala, Snajke. Za razliku od Raša. I 8. mart je moramo da se držimo zajedno. Ho. E, Snajke, da li inače slavite 8. mart? I kako? Naravno, da slavimo. Uz mnogo poklona. Mnogo poklona? A nekada izađem u restoran. Aha. Mnogo poklona. A ko kupuje poklone? Muževi, deca, kolege? Da, naravno, obično muški svijet kupuje. Obično muževi? Da.
Dobro, Aleksandra, kod tebe, kako se slavi 8. mart? U kući, sa suprugom, ili neka večera negde. Što bi se reklo u krugu porodice. Otprilike, da. Najlepša u krugu porodice. Vojka? Kod nas je 8. mart svaki dan. To sam hteo da čujem. Molim vas, aplauz za ovaj odgovor. Hvala. Divno. Lepo je da imate svoj datum, ali ove žene treba slaviti svakog dana. A ne samo jednog dana u godini. Milice, je li kod tebe isto svaki dan ili... Pa nije isto svaki dan, pošto ja to sa svojim prijateljicama obeležim i proslavim. Molim, mimo muškog sveta. Mi primimo te poklone preko dana. I onda ćao. Pa onda uveče žurka. I onda ćao zdravo malo nama. To je vada žena. To jeste do duša, ovaj da kažemo. Da nas žena, da se posvetimo nama. To je u redu. A ne kuvanju. Dakle, neko sa prijateljicama, neko sa suprugom, ali bitno je da se obeleži 8. marta. Bojana, kako ti slaviš 8. marta? Nemoj samo da mi kažeš sa bičom, molim te. Ne, sa sinovima. E, bravo. Sa sinovima i sa suprugom, kad je tu, kad nije na poslu. Aha, dobro, lepo, lepo, porodično. Porodično, da. Svaka čast. Imate još 34 minuta, vidim da nemate neku paniku, to znači da stižete. Dobro, dobro, idem ja, smo mi sad zakupali ratne sekire, sve u redu. Jesmo. Jesmo, je, dobro, dobro. Idem ja sad malo tamo kod majke da malo da popričamo. Slobodno, slobodno. Dobro, majke, kako vi obeležavate 8. mart? Ja. Izvolite. Ja. Postaću vesta, vi ćete mi onako za kraj. Kako obeležavate vi 8. mart? U ovim godinama sad radije ja čuvam svoje unučiće, a da moja snajka ide. Jer ipak mladost je mladost. Ja sam bila svih ovih godina. Sad je vrijeme da sam u kući sa svojim unučićima. Slažem se. Pa dobro, ja se slažem sa drugaricom mojom, ali volim i ja da izađem i da malo proslavim. Naravno. Jedno veče mi, jedno one. To je u redu, znači jedna je 8. marta, drugi 9. marta. Može, može, 9. mart je. Kako je to kod vas? Meni je svaki dan 8. mart. Bravo. Ona je najsretnija. Pa to je super, u stvari, pa da. Svaki dan. Samo napravite sebi ugođaj. Je li isto rekla? Isto je rekla. Kod nas u kući svaki dan 8. marta. Pa da. Svaka čast. A kod vas, gospođo? Kod mene, prvo kao što je gospođa Vera rekla, znači ja volim isto unuka prvo da počastim i tako dalje, ali onda tog istog dana volim i ja da izađem sa društvom da se počastim i tako dalje. Uz muziku još bolje. I treba obeležavati taj datum. Ja sam za. Ali isto tako što češće da bude 8. mart, ne samo tog dana. Tako je, ja sam za to. A Vesna, vi ste počeli da pričate. Kako vi obeležavate? Pa kažem vam, mi žene to jedne drugima više čestitamo nego muški. A muški, ako su pravi, oni nam čestite 8. mart više puta godišnje. Jeste, jeste. A ne da se sete nas kao žena... 8. marta sam. 8. marta. Da, da. Pa onda 9. Ljudi, nije fair, što bi rekao. Nije fair. Slažem se. Slažem se, nije fair. Rašin potez da sve žene u studiju počasti tortom je zaista bio džentlmenski potez. Baš, baš nas je sve oduševio. Svi smo bili oduševljeni. Hvala mu puno. Dva različita načina pripreme. Rašo. Seko. Ajmo kviz. Ajmo. Ajmo. A, moram da prestanem, jel? Tri pitanja za vas. Znate pravila, ne morate da prestanete, samo vi kuvajte. Ne, ne, kuvajte, kuvajte, ovo je kviz. To je igrica, ovo je kviz. Aha, dobro, dobro. Prvo pitanje, Vesna, za vas. Ko bolje kuva po Mladenovom mišljenju? Bojana ili vi? Bojana više kuva i češće. A ko bolje kuva? Pa to pitajte mog sina. Pa pitaćemo mi njega. Pa pitaćemo ga, morate vi da nam kažete. Šta vi mislite da će on... Po njegovom ukusu, žena. Bojana. Bojana, dobro. A mora, danas je tako vreme, znate. Pa dobro. I to je potpuno okej. Bojana, pitanje za tebe. Da. Koje je Mladenovo omiljeno jelo? Gibanica. Dobro. I treće pitanje, ko će od vas da odgovori? Šta vi? Ako nije teško. Pa nije. Šta Mladen misli o Bojaninoj ljubavi prema motorima? O, pa to je njemu uopšte poznato. Podržava, jel?
podržava. I ne baš svaki put. Ali u suštini podržava. Dobro. Hvala vam, dame. Hvala. Imamo tri odgovora. Vesna, kako vama ide? Šta sad radite? Dinsate meso pred kraj ste, jel? Mhm. Pa sad ćemo da poređamo to. Hoćete da tikvice da ne zagore? Hoću, hoću. Upravo sam to htjela. Jer je vatra kod plina malo... Dobro. Op, op, op. To bi bilo idealno kad bi sad uspjela. Op, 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 op. Aha. Bravo. Šta? Pa eto, uspjeli ste. A kod je palačinak? Dame, šta mislite za koliko će vaše jelo da bude u Rerni? Nisam pravila odavno. Pola sata, sat. Za pola sata, sat. Sjajno, pa to je fantastično. Tamo da ogladnite svi. O, ćemo a sigurno. A koliko imate minuta? A Vesna, šta vi mislite? Za koliko će vaše jelo biti u Rerni? Za 10 minuta. Za 10, znači to je 15, aha, dobro. I ovaj, koliko bi trebalo to jelo da provede pa u Rerni? Pa 15 u vrućoj Rerni. Tamo. 15 i 10, 25. Imate tačno još 25 minuta. A morate i da servirate. Evo. Ovo preuzima. I vreme je za igricu. Da vidimo šta vas čeka. Čekajte ovako, spustite, dignite ruke. Vesna, nema kuvanja, molim vas. Evo, evo. Igrica je... Budi malo majka, budi malo snajka. Vas dve ćete na 5 minuta zameniti kuhinje i nastaviti tamo gdje je ova druga stala. A vaše vreme kreće sad. Brzo. Zamena, molim vas, iskomunicirajte da ne bi bilo problema u jelu. Znala sam ja da ćeš da mi napraviš za vrzlam. Znam. Bojana, reci Vesni. Bojana, Vesna ne pravi raša za mrzlamu, nego to je pravilo, to je igrica. Iskomunicirajte vas dve, šta treba, ko da radi. Pitaj. Počni da ređeš. Pa ono će to brzo završiti. Ne, jednu po jednu. Jednu po jednu. Jednu po jednu, ubit ćete boje. Sad ja. Treba ove odgore tikati. Vesna, kako se vi snalazite tu, a? Ma super. Pa super kad je Snajka dobru pripremu odradila. Nego šta? Aha. Učila je od mene da pravi palačinke od ovih. Svaka joj čast. A Seko, kako je stanje kod vas? Kako se Bojana snalazi? Pa evo, sad će ona ove da prevrne ako treba još jedno, mada su one prevrnute. Nismo mi njih mnogo omeli, Raš. Pa nisu. Ma ne, nisi. Pa dobro, tako je tvoja svekrva počela. Malo su i se ulepile. Malo. Vize gdje ti to sve, pa samo ga zadeni. Jaj. Ovaj sistem nisam vidio. Nema Pavlaku. Još tri i pol minuta. Nema Pavlaka. Kad se to lepilo, ne rekla, pa lepo, ja ću to samo da stavim. Sigurno Pavlaki, nego negdje je sklonila. Ima mlijeka za to. I šta sad ovom poveći? Da. Pa, ali pitajte da li smete to da uradite. Molim vas, komunicirajte. Jel smem da ti pravi masu za preliv? Jaje, mlijeko, malo brašni, samo preliv, samo rokni u redu. E, tako. Aha. Cio, malo rokneš, malo rekneš preli, i to. E, preli, rokni to i koga šiš. Šta ako da će da jedu sad nešto? Cio, kakav recept, Seko. Preliješ, rokneš i to je to. Pa, da ti kažem. Ma da bi sa Pavlakom išlo bolje. Tačno. Pa da li sa Pavlakom mora da se rokne. Jel, ovo je Pavlaka tu. Hoćeš da ti donesem Pavlaka? Pa može, ali nismo imali na spisku Pavlaka. Nema veze, doneću. E, pa može, je tražila Pavlaku. Može, evo sad ću da donesem. Ja zato što nismo dobili na spisku, zato nisam ni tražila. Sad ću ja da vam donesem. Je bre, ovo. Da vidiš ti, ona se ne stidi, ona kaže dajte mi Pavlaku, treba mi. Aj prvo da ovo umutim. Koje? Sad ću da vam donesem ja Pavlaku. Jeste uključeni. Dobre. Još 2,5 minuta je Bojana u Vesninoj kuhinji, a Vesna u Bojaninoj. Bojana je blago rečeno šokirana. Pa ne zna žena gde se šta nalazi. Pa je nije jasno šta ovo, šta kaže. I u to staviš i mirođiju, u taj preliv. Sitnu i secka. Gospodje, izvolite. A dobro. Hvala. Još 2 minuta. A šta rešao?
Pa ja, poslao me po Pavlaku, ali je krenula ona bez Pavlake, pa sam ja to tako ko štafetu je prineo da vidi. Evo, bit će tvoja musaka sa Pavlakom prilivena. Je li to u redu? Dobro, za mol da ne bude. Da li ste vi to probali, ovaj, kakvog juku sa ovo meso? Ne. Pa ona, pita nju. Pa ne, namjerno pitam Bojanu. One su nisam. Tip. Nisi? Liznula sam, vrh sam. Aha, a tvoje meso jesi probala? Da. Jesi. Naravno. I ti si zadovoljna. Da. Bravo. Još minut i 20 sekundi. Svi smo prezadovoljni. Vrhunski. Bojana. Molim. A što si krenula odmah da me plašiš čim smo počeli da... Da se zna ko traktor tira, ko kapi otvara. Pa odmah sam ja morao da pobegnem. Pa to ti kažem. A to ti je bio cilj. I onda mi ne smetaš u kuhinji. Pa naravno. Ne smetam ti u kuhinji. Pa to? A hoćeš da kažeš da sam ti ona tri puta smetao? Ne. Svaki put si joj smetao, ja se sećam. Oduzimaš mi vreme s pričama. Tebi posvetim da bi tebi odgovarala. Gubim sebi vreme, dragoceno koje mi je. Ali samo da ti nešto kažem. Ja... Da znam da ti to ne možeš, ne bi ja tebe tako forsirao. Stvarno? Ne, blago meni. Jes, jes. Ne bi forsirao. Blago tebi ko te hvali. To ti kažem. A, e, pa napravit ćeš. Ti bi bre musako bude suva. Da suvam sve bre, da malo to... to... I još 20 sekundi. Ne sekiraj se. 15 sekundi. 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Svako na svoje mesto. Bojana je ubacila Vesninu musaku u rernu. Sad će da ubaci i svoju. I dobro. Mislim da je majka ne upropastila, unakazila mi trudar cav i rad sav. Znači, kod njene pohovane, koje pohovane, ko palačinku je svoje ispekla, tikvice pa roknula, pa kilo mesa dozgo, pa opet još jedan red. Isto tako ko palačinka tikvic, a ja se trudila da napravim uštipke pa da bude red tikvica, red mesa, red tikvica, red mesa. Ona je to krknula i doviđenju. I onda ga još zalila. I sa dva jajeta, i sa Pavlakom, i sa pola čaše mleka. Znači, šlog ka me nije opalio srčani udar, nikad ga neću dobiti. Nije da joj upropastila jelo, samo je malo... nije dobro složila kako treba. Bojana? Da? Ajde, molim te. Molim. Nemoj da se ovih 15 minuta pretvori u 15 godina. Što? Ajde, otpevaj nešto. Prošao je kviz. Prošao je kviz? Pa dobro, ja sam mislio da želiš da nam otpevaš nešto. Ne. Nešto, ono neku bajkersku, na primjer, ono od izvora dva putića. Meni ljudi plaćaju da ćutim, a ne da pevam. Plaćaju izlaz iz kafana, ne ulaz u kafana. Pa dobro, šta nam teško, ja bi samo da mi ovih 15 minuta ubrzamo. Neka. Ovde su svi pevali, pa čak i ja. Eto, pevaj ti mesto mene. A kad bi znala kakvih je falševa bilo? Ajde falševi, nego... Promašaj teksta, ti bi bila Pavarotti. Možeš misliti. Mogu. 100%. Vesna, znate vi da pevate nešto. Kad bi ja peva. Ajmo. Kad je trebalo da pevam, ja sam vešto izbjegla. Vešto ste izbjegli? Pa dobro. A znate zašto? Zašto mi je dosadno ono raspevavanje? A inače sam imala 5. Iz pevanja? Iz muzičkog. To je dobro. Jer mi je sve drugo išlo dobro, a nisam volila da... Inače si dobila ocena više. Ako idete na hora. Ja nisam htela da idem, ali opet sam imala. Koji ste glas? Ali niste išli na hora? Trebala sam da budem drugi glas, ali... Šti se išao na hora? Dosadno mi je to bilo. Koji ste glas bila? Drugi. I solista. Isto drugi. Da. Drugi i solista u horu 8 godina. Meni to raspevavanje je dosadno. Ja volim da pevam, ali to raspevavanje... To je uvek dosadno, da. Jes dosadno, ali... I zbog toga sam. Nisam tela. Ti šugo. Ti! Ko tebe primio hore? Ali dobro sam pisala note. Onaj koji je tebi dao da budeš solista. Pa sam zato imala 5. A meni taj dao da budem... Nije, to mogao biti isti čovjek, ti si starija od mene. Šalim se. Molim. O što mogao je biti? Ja se izvinim, mogu da dobijem još malo mirođije? Mogu je da budeš malo mirođije. Evo ima ovdje kod mene. Evo sad ćemo od majke. Evo, ajde da se mi napravimo sad ludi da mi ne čujemo. Hvala. A da.
I to što ako hoćeš da ukrasiš... Žele ovo sad ću, pa onda. Evo sad ću. Tako, tako, tako. Spusti ovdje, pa kao. Samo da završim. Kad smemo da seriramo. I solista hor. Ne, ne, ne. Bio sam drugi glas. A, to. Isto drugi, si drugi. Pa drugi, dobro, ja sam zbog harmonike više bio u horu. Više sam svirao nego što sam peo. Inače s tebi mesto evo, evo. U hladnom hodniku, da mi došla do mog srca. Ne znam što peo. Jedna stajna lozinku, meni treba neku snažan... Može mi rođije? Ma dobro, u redu, nego da te čujemo šta pevaš. Peva i one. Vadite tanjire, servirate na šest, pripremite sve. Za jednu noć kraj mene ti bi dala ceo svet, a ja sve, sve što imam za tvojih 25. Za jednu noć kraj mene ti bi srušila svoj let, a ja ni onda ne bih imao svojih 25. E, inače on uvijek drži koncert. Dobro. Ne, Raša će sam uzeti. Ja ću sam da uzmem. Znači, on će uzeti ove tamnije. Još 12 minuta. Evo stiže buket za 8. mart. Ja, hvala. Najveći miriš. Izvolite. Hvala. Mislim da je Snajka ranije spremala ovo jelo, obzirom da ga je spremala na sebi svojstven način, na način na koji ja inače ga ne bih spremila. Pa od Vesninog jela očekujem da se potrudi da završi, a nadam se da će uspeti jer jelo je malo zahtevnije. Dame, još pa 9 minuta. Tačno. Bojana. Molim. Si gledala mu sad kako napreduje? Odlično. Odlično? Da. Ma će biti gotova? Nadam se da hoće. Šta misliš koliko još treba bude unutra? Da iskreno da budem još sigurnih 10 minuta ili prelivena. Mm-hmm. Da ne bi bilo živo. Misliš da neće biti gotova? Mislim da neće. Imaš još 8 minuta. Slušaj, šta ćeš da uradiš? Šta? Ne diraj ništa. I bukvalno, kad budeš izvadila mu saku, nemoj da je seckaš i tako dalje. Krk na tanjer i to je to. Pa tako izgubit ćeš jedini mnogo vremena. Znam. Ako hoćeš ovo pojačaj, stavi na ventilator, pojačaj još to i stvarno bi bila greota ovaj da ne bude tvoja musaka gotova. Majke mi, baš bi bilo greota. Vesna, šta vi mislite o vašem jelu? Njeno jelo. Biće gotovo. Kako su me još malo. Bi sa onih 5 minuta. Ne boj se. A znate još 2-3 minute. Znate zašto će vaša treba bude gotova Bojani na vreme? Pizza za jedenje. Što je na vreme uključena rerna. Ne, ne, ne. Će meni rame za plakanje. Vi ste Bojani malo više onako zalili tečnosti. Aha. A ona je samo prelila ovo malo što ste vi sebi. Tako da... Ja volim da je sočno. Majka sigurno nije pripomogla Snajki u onih 5 minuta kada je uletela. Ja ne volim da se neko meša u moju kuhinju, tako da mislim da je nije baš nešto pomogla. Naše sam da... Ide tamo pa njoj malo promrkaj. Mame. Žena da zna. One 3,5 minuta. Maš drk. Da, namer. Bojana, šta ćemo? Šta da vadim? Šta da vadiš? Sad ga vadim. Sad ga vadim. Sad ga lomim. Sad ga vadim. Ček, ček, nemoj ti. Sad ga lomim. Sad ga lomim. Nemoj sama, molim te. Ovoliko smem. Bravo, bravo. Kao one rok. Moramo kavice? Šta? Sve. Pa nije red po red. Nije. Zezno biste me zavikali. Ja te zezno, ne. Jok, ja. Ja sam ti rekao pričaj šta treba da se radi. Pričaj. A vas dve... Pa logično je red po red kad je onako prežen. Ne znam ja šta je vama logično. Stižete, nemojte požuriti. Stižete taman. Nadam se da je jelo gotovo. Ostavi to u sredini, ne serviraj. Valjda. Još minut. Sviđa mi se rukavice baš, jel da, vidim ja. Ekstra su. Ali što su ekstra nego što? Ako pobedite, dobit će se na poklon te rukavice. Mislim danas ako pobedite. Hvala. Ove nedelje. Dobro. E, samo ja da serviram. Nema da stavim jelce.
neka bude preterano. Ma ne vredi ovo gotovo. Ovako. Šta kažeš, Bojana? Ovako se ne ređem u sak. Pa, dobro. Ovo ko pljeskavicu da se stavi u lepinju. Pa to je strava. Pa da, strava je. Ko bolognjeze da sam pravi. Ali bitan je ukus. Čućeš kako će Snajki da te hvala. Ma, mogu da mislim. Mogu da mislim. Daj meni. A, nisi završila još, izvini. Čekaj, molim te da dodam. Mi ne budu baš... Pa šta ti hoćeš da se najedu baš, jel da? Neću da se najedu. Još 40 sekundi. Evo, Bojana je završila. Bojana, jesi završila? Yes. Naše dame su završile, sve je servirano, sve je očišćeno i vreme je za degustaciju. Bila ideja. Pa kako drugačije? Viš? Ko na tebe račun? Ko na... Nije, u mene je tela da bije. Samo da kažem da ne moram da idem u restoran. Ja sam već obavila, tako srećan 8. mart svima. A moja ocena je 10. Hvala. Pre nego što su se kamere upalile, Bojana ti malo zapretila. Ali pravo da ti kažem, pretila je svima nama ovde, tako da... Navikli smo. Tako je dobilo 40-ke. On je navikao da mu ti pretiš. Preteće. Ja ne smijem ti kažem šta je meni rekao. Prijatno, majke, prijatno, Rašo. Hvala prijatno. Se. Prijatno, prijatno. Kođe. Hvala, Vesna. Idemo kod Bojane. Hvala. Vama. Snajke, prijatno. Hvala. Hvala, prijatno i vama. Prijatno. Hvala. Čeri je 100% dobro. Sam mi razumela je ona kukala da to nije gotovo. Gotovo. Pusti je. Samo na spektru da izgledanje. To je bila ideja. Pa kako drugačije? Viš? Ko na tebe račun? Ko na... Nije, u mene je htjela da bije. Zato sam na miru da su. Probali smo oba jela. Vreme da čujemo šta kažu majke, a šta Snajke. Snajke, kako je kuvala Bojana? Aleksandra, izvoli. Nisam nikada jela musaku sa tikvicama pripremljenu na ovaj način, ali meni je ovo jako ukusno, zadovoljna sam, jako lijepo miriše, moja ocjena je 10. Hvala. Indira? Što se mene tiče, isto perfektno, ekstra. I samo da kažem da ne moram da idem u restoran. Ja sam već obavila, tako srećan 8. mart svima. A moja ocena je 10. Hvala. Vojka? Srećan 8. mart svim majkama, damama. Što se Bojane tiče, super strava. Znači, ekstra i moja ocena je 10. Dobro. Hvala. Hvala. Milice? Za mene kažu da nisam ješna, a danas je svaki tanjir iza mene ostao prazan, kao i juče i preključe. Bojana, ja ne znam šta da ti kažem, mislim da je pohovanje tikvica bilo totalno bespotrebno, ali tanjir je dokaz svega, tako da Boki, čista desetka. Hvala. Bojana, utjerala si ti njima strah u klasu kvalitetno, kao i meni na početku emisije. Ne treba ni po receptu da se pohoje. Ne, vidiš, ne treba da se pohojima samo, pa to je ono što sam ti rekao. Pa sam odmah sve ti. Ma šta ćeš da pohoješ samo kakaštino? Ono živo. Rokljero. Živo da je dalo, oni bi rekli, ovo je perfektno, desetka. Kaj ste čuli kako je rekla majci, samo to rokljero. Pa da. Samo desetke rokaj. Vjerovatno tu čuva i muž.
Dobro, Bojana je dobila divne ocene. Ima razloga da bude srećna. A da vidimo kako će proći Vesna. Majke, kako je kuvala Vesna? Da vas čujem. Vera. Pa što se mene tiče, bilo je dobro, jel okej? Okay. Ja sam zadovoljna, nemam neke ekstra zamjerke, možda to pohanje tikovica, ja radim drugačije. Ja sam obrašno jaja, ona je to na svoj način, ali to nije umanjio ukus jel. Tako da, dobro. Dobro je. Ocena? 8. 9. 9, pardon, 9. Vagala dobro, sam. Vagali ste. Aha. Ljubice? Bilo je ukusno. Lijepo. Pohovanje, svak radi na svoj način, ali suština je skoro ista. Dobro. Ocena? Ocena je 8. Dobro. Vesna? Jelo je bilo ukusno, lepo začinjeno. Zaista, Vesna se tu potrudila. Što se tiče pohovanja, mislim da nisu dobro pohovane, u smislu ne zbog toga što radi svako drugačiji poh, nego je ostalo bez poha. A to nije bio deo zadatka. Mm-hmm. I po meni je meso bilo na granici. Dobro. Zbog nedostatka vremena. Moja ocena je 6. Hvala. Miroslava? Što se mene tiče, mislim da bez obzira na način pohovanja, takođe ja kao gospođa Vera pohujem, znači u brašno jaja jako treba i dva puta i tako dalje. Tako da je ovaj način pohovanja, ne samo što je ostale su na neki način žive tikvice, a i izgorele, jer moguće da je zbog načina pohovanja. Isto tako, meso jeste ukusno, ali mislim da nije dovoljno ili kompletno jelo nije dovoljno pečeno i tako dalje, tako da moja ocena je 7. Hvala. Hvala. Vesna, kako zvuče ocene i komentari? Jesu realne? Pa kažite. Kom si, kom sa. Dobro. Čuli smo ocene Majki i Snajki, a sada će da nam se vrati Mladen, da vidimo šta će Mladen da uradi. Mladene, ovde su pale i neke pretnje. Prijatno, izvoli degustiraj. Ti pravila znaš, ovde si treći put. Probat ćeš oba jela. Prvo ćeš nam reći koje jelo je po tvom mišljenju bolje, a onda i ko je spremao to bolje jelo. Pre nego što su se kamere upalile, Bojana ti malo zapretila, ali pravo da ti kažem, pretila je svima nama ovde, tako da... Navikli smo. Tako je dobilo 40-ke. On je navikao da mu ti pretiš. Preteće. Ja ne smijem ti kažem šta je meni rekao. Stvori bolje da ne pričam. Dobro. Pasko i Lene ujed. Koje jelo je bolje? Ovo desno. Znala sam. Videla sam kad si probao kako si odreagovao. Ko je spremao to desno jelo? Pa pretpostavljam da je moja žena Bojana. Ako ti ćeš da pada, ako da smeš da kažeš drugo. Pobrati me. Prekrsti se i moli Boga da si pravu. Pogodio si! Bravo! Prelazimo na kviz. Pitali smo Vesu. Ko bolje kuva od njih dve, po tvom mišljenju? Bojana. Naravno, ovo je bilo lako odgovoriti. Drugo pitanje, pitali smo Bojanu. Koje je tvoje omiljeno jelo? Pa musaka, sa tikvicom. Ti si stvarno pokušao skroz da je oduševiš, ali nije. Spavat ćeš u dnevnom boravku. Poslednja šansa. Treće pitanje. Pitali smo Vesnu. Šta ti misliš o Bojaninoj ljubavi prema motorima? Da li podržavaš taj hobi, da li ti se to sviđa? Šta je ona rekla? Obožavam motore. Pa da! Odgovora, dnevna nagrada vaša. Donao si dodatni bod svom timu. Čestitke! Čestitke! Hvala! Bravo!
Bilo je ovo još jedno divno druženje. Gledajte nas i sutra i saznajte kako ćemo se provesti. Vidimo se sutra, prijatno. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Oh.